Po ustaljenoj mantri govorili ste o onome šta ja vas nisam ni pitao i uglavnom ste pričali o nekakvim rezultatima koje treba da nam saopšte neki ljudi koji ne žive u Srbiji. Ja zato pozivam građane Srbije da oni pročitaju ovaj izveštaj pa neka sami procene šta je istina, a šta je laž. Dalje, postavljam ponovo pitanje vama, gospođo premijerka, na početku da ne bi ponovo preskočili odgovor. Da li ste spremni kao premijer da potpišete pravno obavezujući sporazum sa Prištinom u kome će biti definisano da se Srbija i Kosovo neće blokirati u članstvu međunarodnim organizacijama, to jest da im omogućite stolicu u Ujedinjenim nacijama. Drugo pitanje, da li ste se sreli sa predstavnicima lobističke kuće Trnberi u Beogradu sada kada je Levandovski ovde bio, da li ste dogovarali usluge, da li ste dogovorili ko to plaća i šta će građani Srbije dobiti za uzvrat? Dalje, što se tiče interpretacije, ništa ja, gospođo ministar, nisam ovde interpretirao, već sam čitao ono što stoji na vašem sajtu. Dakle, ovo su dokumenti, odnosno i citati iz dokumenta koji stoji na sajtu Ministarstva za evropske integracije. Što se tiče FATF-a, ja se zahvaljujem ministru Stefanoviću koji je bio vrlo korektan ovde kad smo govorili o zakonima o policiji i koji je rekao da imamo propust i da treba da se isprave do juna. Vi ste, gospođo premijerka, rekli da izveštaj FATF-a više ne odražava realnu situaciju mnogo pre te skupštine kad smo usvajali i raspravljali o tim zakonima koje moramo da donesemo da bi bili sklonjeni sa te crne liste. Znate sa kim smo na toj crnoj listi? Vi znate. Sa Severnom Korejom, Etiopijom, Sirakom, Iranom i tako dalje. Jedina zemlja iz Evropske unije, iz Evrope je Srbija. Jedina zemlja. I to je činjenica. Dalje, što se tiče medija, ja ću da vam kažem da je Srbija danas u 2018. za 10 mesta po izveštaju o medijskim slobodama nazadovala. Tri zadnje godine, 2016. 17. i 18. svake godine nazadujemo za po 10 mesta unazad. To je podatak i to govori o tome da nezavisnim medijima preti nestanak verovatno u Srbiji, da će Srbija postati crna rupa gde će se građanima plasirati samo ono što je u interesu vladajuće većine i sprovoditi ona propaganda koja je u interesu vlasti. I četvrto, jako važno, vi ste malo čas rekli da je ozbiljan posao sprovesti rekonstrukciju, da, jeste, ali ste odustali od te rekonstrukcije onog trenutka kada je predsednik rekao da nije važno da li će ona biti za 15 dana, dan ili dva meseca, potrebno je da razgovaramo o celom paketu, a taj ceo paket podrazumeva i normalizaciju, odnosno potpisivanje pravnog obavezujućeg sporazuma sa Kosovom. Da li to znači da će umeđu vremenu neki ministri samo inicijativno da se povuku iz vlade koja će taj sporazum potpisati? Predsednice, izvolite.